petak, jutro posle egzita. Šta doručkuje Novi Sad? Evo ovdje na detelinari, standardno. Ima ovdje brutalna pita ispod sača koju vidite sa moje leve strane. I taj doručak zna da bude aktualan radnim danima. S obzirom da je danas posljednji radni dan. Vidjet ćemo da li je i ovog jutra to slučaj. I onda pitaš ljude što to tako. A oni slegnu ramenima i kažu... Sinoć sam opet radio do 1 i negde oko 2:30 sam završio sa svim i otišao da legnem da spavam. Međutim, i taj obrok zadnji je došao oko 1 nakon što sam završio sa poslom. I ovog jutra, znači, ne da se osjećam loše, to sam primetio, znači, kad pojedem nešto tako kasno i legnem punog stomaka, kad se probudim, pa to ja ne znam. Em što mi je faca pogrešno skretanje, treći deo, em što mi sve teško, glava mi teška, stomak mi ono... Jedno vreme sam forsirao kad mi se tako, kad se baš tako loše osjećam, uzmem čašu sode bikarbone, 2 dl vode i jednu kafenu kašičicu i bam. I onda me krene, onda da, počne da radi želudac, počne radi sve. I bude mi instant bolje, znači soda je narodni lek. A inače, kako sam ustao, pesma Slavice Ćukteraš, Život mi oduzmi, mi ne izlazi iz glave, znači samo refren, Život mi oduzmi da ne pijem zbog tebe moju mladost, da ne trujem, non stop, ja ne znam šta je ovo. Baš napinjem ova jutra, uporan sam ko mazga, znači, to je baš jezivo, znači, ne može biti toliko loše na terenu stanje koliko ja mogu biti uporan. Sad je 8:30, ja sam se uključio u 7:50, aplikacija kreće sa radom od 8 i ja očekujem da proradi nešto, ali klasika, ono, mrtvilo, nema šta. Mislim, ovo je pravo stanje, nemojte da vam pričaju tamo, da vam mažu oči, kad to nije istina. Propaganda, što većina kažu da ovome nije istina. Sami ćete to da vidite. Najveća laž koja postoji u istoriji Volta je da Exit donosi posao. Exit ne donosi posao. Koliko ja znam, oni tamo... Samo voda i ekserbato, oni ništa ne jedu, razumeš? Kao, pa znaš, priliv ljudi u gradu, brate, on legne, on izađe s den serene, sad u 8:30, on legne, brate, nema ga do 9 uveče i od 9 opet isto, nema tu šta. Šta onda jede, brate? Nema tu se jede ništa. Časti su zecima, ali... To je takav festival, to je nešto najlepše što mi imamo, jer mi smo ekonomski tigar, mi možemo priuštiti sebi tako nešto. To možda bude baš jako. Ne žurim, hvala vrati. Sad je 8:35, još uvijek ništa. Jedan dobar kadar, ove fontanice u centru i krenuo je doručak. Evo ga, prvi ozbiljan doručak. Kao da su znali da mi treba za sadržaj. Dakle, snimam video. Šta doručkuje Novi Sad? Petkom. Pazite, nije isto svakog dana. Snimit ćemo svaki dan. Ovo je neki porodični doručak. U pitanju su 2 asaj činije, 1 benedikt losos, 1 benedikt one and only, 1 morning smoothie, very good, 2 hladno ceđena soka after party, znači gorelo je na egzitu sinoć i 1 ledena kafa u sto. Ovo je baš zanimljiv doručak. Idemo po to.
Zdravo, majstre. Zvali, prijatno želim. To je to. Evo ga i novi doručak. Čili jaja na turski način. Ledena moka. Brazilsko zrno. Idemo! Ideš, majstre. Give me five. Nice one. Thanks. Može, bato. Uvijek se trudite da im budete u delu gdje mogu da vas vide, ono, i kad hoćete da se zavlačite, trudite se da bude, evo, tipa ovako, pola metra sa strane, i to je to. Nekako više volim da bežim kada se krećem, da li sam ili ispred mene neko, nebitno, više volim da pobegnem sa ove strane gdje su parkirana vozila. Možda se desi neko gasio auto i da otvori vrata i to je to. Ti to ne vidiš, ono, on ti je tu. Uvijek se trudiš da budeš koliko mu treba da otvori vrata, ono. Nek otvori vrata 80%. Metar je jedan otprilike. I tu da si, ili sa desne strane ili sa leve. Jer jako često čovjek za volanom izgubi, ono, izgubi kontrole. Više, ovaj primjer kako ne treba. Pali sva četiri. Migavac, nešto, nebitno. To je problem, znači, ja ne znam šta ti hoćeš da uradiš za volanom. Ja, u pravu si, brate moj. Šta sam hteo da kažem? Brate, ne znam šta hoćeš da uradiš za volanom. Znači, kad hoćeš, na primjer, da se parkiraš, nagovesti migavcem da hoćeš da se parkiraš, daj desni ili levi. Nakon što odradi taj migavac 2-3 sekunde, upali sva četiri, kreni da zabadaš u rikverc, da se vidi jasno tvoja namera. Šta ja znam šta ćeš ti da uradiš? Znači, ja mislim, znam. Predvidim. Ali pričam generalno, znači sve svoje namere iskazuj tom signalizacijom koju imaš i ništa drugo. Samo to. Mislim, vrlo je jednostavno. Pogledaš u retrovizore, nisi sam u saobraćaju nikad. Pogledaš retrovizore, uveriš se, daš migavac, spališ sva četiri, zabadaš u rikverc, spali se bela lampica. Da li hoćeš da ga parkiraš, da ga okreniš, nebitno, brate, uradio si sve. I onda taj koji je iza tebe, on, brate, može i da te zaobiđe, da te sačeka, da te pusti. A ovako, brate, zabodiš kočnicu, ubaciš u rikverc, pljas. I šta ga, ja, kao, izvini, kao, nisam te vidio, kao, stvarno mi je žao, kao. Ok. Ajmo evropski da popunimo i onda nastaju problemi. To je problem. Mislim, opet kažem. Bez obzira da li si vozač motora, auta, električnog bajsa, običnog trotineta ili ostalo, primjenjuješ ove stvari, jer to je vrlo jasno, ono, kako funkcioniš. Ja se neću naljutiti, prihvatit ću izvinjenje, ono, logično, kao i svaki normalan čovjek. Ali, ako se već nešto to desilo, onda iz te neke situacije, evo sad ove, neka nauči nešto pozitivno. Zato sam joj rekao, uzmi, upali sva četiri, upali migavac, daj nešto, brate, pokaži mi da znam šta radiš.
vratit ću se na auto. I još jedna stvar koja svima može pomoći kada se kreću iza njega, opet kažem nebitno koja je prevozno sredstvo, je ta da kad si mu ili sa leve ili sa desne strane, ili kada ga pretičeš, ili kada je u traci pored tebe, gledaj mu prednji točak. Čak i ako ne daje signalizaciju, gledaj šta radi sa prednjim točkom. Gde usmerava taj prednji točak, jer to će mnogo da ti, mnogo će ti reći. I onda ćeš na osnovu toga vrlo lako zaključiti koji su mu sledeći potezi. Čao sam, hvala. Kad imaš dve i kad se penješ na četvrti sprat, uzmiš i spremiš ju napred, samo da vidimo koja je to. Ova nije. Ajde liftara, či kreneš, brate moj. Izgleda je crko lift. Možda nije. Crko lift. Crko je 100%. E, idemo neki jutarni kardio. Dobro jutro. Prijetno. E, evo, dobio sam još jednu porudžbinu koja se ne tiče doručka, nego je u pitanju kozmetika. Tretman u spreju 5-1 za kovrđavu kosu i flasteri za prekrivanje akne i bubuljica. Još jedan pokazatelj da se u ovom poslu ne radi samo dostava hrane, nego isključivo dostava robe široke potrošnje, tako bi ja rekao iskreno. Ćao, gde mogu da prevedem? Hvala mnogo. Ćao. Inače, kolegi dostavljači, ne znam kako vi, ali ja crtam u glavi rute i neretko uzmem mapu da se moje rute usaglase ili ne usaglase sa mapom. Vidim kako mapa razmišlja, kako ja razmišljam, kuda bi išao do te neke adrese. Tako da, pišite u komentarima kako vi to radite. Da li ima nekih slaganja ruta u glavi? Da li se pravi neka strategija za prilazak nekoj ulici? S obzirom da se dosta stvari radi u gradu, da ima dosta dešavanja. Pa eto, možda će nekim novim kolegama to da bude na koriste. Eno ga skuteraš. E viš, sad ja stojim ovde, ono mesto da neki migavac, neka sva četiri nešto, mogu sam da se uključim 500 godine. Sad da krenem, on će da kreni isto. Majstore, jel mogu ja? Jel mogu? Tako sam i mislio. Faca dosta govori. Po mapi bi ovo trebalo da 26, ali nemoj da verujete mapi nikad, znači samo gledajte da pamtite adrese i neke putanje, dolaske. Mnogo je lakše nego kad krenete voza mapa, ono, vrtite u krug ko budalo. U ovom slučaju mapa je dobro pokazala, ali opet ne treba, poenta priče, ne treba se oslanjati na mapu. Okej, znam, u početku teško je, nađeš glavnu direktnu vezu do nekog bulevara, nekom ulicom koja ti je ono dopadljiva. I onda polako gradiš. Da li ovaj lift radi? Ajde vidim. A ušao sam u paran, ali mi treba neparan. Će se krene.
Opa, radi Mile, radi. Inače, tako kad uđem u lift, ove, stariji ljudi me pitaju, ja sine, je li ti teško, ta torba je jako velika, kako vi to nosite? Ne, torba uopšte nije teška, nego samo tako izgleda ogromno. Zapravo je marketinški vrlo dobro potkovan potez, jer to Volt i zna, to je uradio, brate, gde god se pojaviš vidi se torba, i torba je ogromna. U nju može dosta stvari da stane, ali nije teško. Dobar dan, želim. Ovo nije za vas, to je neka kozmetika. E, ovo je baš doručak, prijatno, želim. Ovo relativno je blizu i ova. To mi se dopada. Jako dobro je spojila aplikacija sad ovo, ove. Tri, ta dva doručka sa kozmetikom je baš dobro uklopila. Ovaj. I nadamo se da će tako biti do kraja doručka. Idemo dalje, ovdje negdje treba da se dostavi. Otprilike ovo je pin korisnika, ali nije ga mnogo promašio. Ovdje. Tu će biti dostava. U suštini, to je na nekih 200 metara sa pozicije sa koje se ja nalazim u ovom trenutku. Tako da je to vrlo dobro, vrlo dobro, zato sam rekao. Pohvala za ovaj... Dobro povezane ove dostave i dobar rad aplikacije. Ako ništa drugo, eto. Utorak sam krenuo. Danas je petak. Posle 4 dana jedna pozitivna stvar. Koja može da napravi razliku u poslu. Kako je njima ideja da korisnik dobije brzo, kvalitetno. Tako i nama, s druge strane, jeste ideja da isto tako tu dostavu obavimo brzo, kvalitetno i naravno da bude profitabilno, jer kikiriki već imam, to mi ne treba, ne mi da zaradim neke novce da mogu da poplaćam rekite državi i da idem na more malo da se kupam. I onda ću ja da šaljem, brate, kao ovi na Facebooku što kače one storije, malo ćemo da se kupamo, svih 500 ljudi ono u danu, brate, slika s plaže i malo ćemo da se kupamo, pesme. Znači jezivo. Ipak samo slajci ćukteraš. Život mi oduzmi da ne pijem. Zbog tebe moju mladost da ne trujem. Znači kako sam se probudio, samo mi zvoni u glavi. Znaš koja je najjača stvar kod dostavljača kad dostavlja tako hemiju u šminku, kaže prijatno. Pa sam dostavljao i hranu za kućici pa sam rekao prijatno. Bravo! Koliko sam preplakao taj dan. Znači, nosio ja nešto iz pet shopa, neke granule, neki pesak za mačke. I dolazim do korisnice i kažem, prijatno, kakav si ja mentol. Ova korisnica je Ruskinja. Ovo, nekad stave napomenu kao da ne pričaju srpski. Ova devojka to nije uradila. Vidim da onako stidljivo rekla kao zdravo. Rek, čisto da ispoštujem pa da kažem have a nice day, to je to. Treba se ispoštujte napomene. I uvek pre nego što se krene da se vozi, treba se pogleda napomene. Ja sam mnogo puta sam se ispalio. Naravno što prvi put, kad sam ubedio sebe da znam. Sad je 9.45, krmenadla se otvara u 10, ali što se tiče krmenadle, tu doručak onako dosta slabije. Tek tamo vreme ručka kreće, onako da radi. Neretko bude pre podne, ali tu od 10 do 11, eventualno 10 do 12, uglavnom bude mek ili bude neka kuvana jela. Zavisi. Zavisi od dana. Gde si, Gloveru? Evo mi koleza. Ja kašljem kod dušom da se rastajem. Uf. Doktor nauka, bre. Samo najjače, idemo, gas. Legenda. To kad neko namjerno radi, to se onda vidite. Vidite, pogledate i samo nastavi i baci pogled u drugu stranu. Hvala, gospodine.
život mi oduzmi da ne pije zbog tebe moja mladost. Čekić, a? Čekić. Pa dobro, neću se družim, brate. Idem dalje. Idem nazad da tražim neki novi doručak. Još uvijek je na snazi, u punom jeku je, krenuo je. Vidi ga, Batonga, vidi ga. Sad da mu kažem sad. Prvo mi izlete ovde, pa mi sad zabok očnicu ovde. Jezivo. Evo ga Kaplanović. Gospodine Kaplanović, šta imate da izjavite za YouTube kanal Adske Lada? Gde se vratio? Veci, legendice. Nemate juče. Bio sam, brate, radio sam, da, ali malo drugačije vozio. Malo sam drugačije vozio rute, malo sam bio s polja, imao, brate, G-Giz, imao dis tamo dole, loft i ta priča, brate, malo sam bio van. Tamo je krenulo da me maltretira, ja kad god sam teo da se vratim, stigao sam samo do Cara Dušana, to mi najdalje bilo. Sve je malo, brate, ba sam. Kako si prošao juče za 12 sati, brate, je li bilo bar 2 po sati? 32. Ooooooo. Brate, to je ozbiljan rezultat, to je ozbiljan rezultat, to je već... Da kažem, sad u ovom momentu kad je 1,5 malte ne svima, 80% nas ima 1,5 po satu, na taj period od 12 sati, to je game changer, što bi rekli. Šta voziš, brate? Dobio peku, idem u Vuka Karpić. Aha, sad što sad ti kažem? Pići samo, sad ću ti reći. Izvoli. Ona je tebe propustila, ja sam nju, brate. Pa tome da se pomađam. Snimam video, brate, šta doručkuje Novi Sad petkom. Šta si imao da nosiš za doručak, brate? Šta nosiš sad? Sad nosiš neke... Uglavnom neke pita i... Pita, sendviči... Pita, sendvič, limonada... Mogu... Znamo sve to je desno. Brate. Jel imaš sad neku mrežicu kulen ili zdenka neka varija? Mrežica pečenica. Mrežica pečenica sada, brat. To. I Zdravko šljiva, desert. Izgoreo sam, brat. Preplako se sad ovo. Ja sam ti se javio vamo kod vreme blo. Brat, snimam video, evo, ti si, brat, naš iz Glova. Šta jede Novi Sad petkom, brat? Šta doručkuje? Šta si nosio? Pa nosio sam, brate, apetit, sad nosim bravo. Da, šta je bila sadržina poručbine? Pa nisam, brate. Nisi, a? Je li bilo nekih, brate, pita, nešto? Samo zdrava hrana, a? Bombic. Ćao, bato. Juče, brate, mi ne kupiti malo za prva televizija, brate. Kaže, ko će da zajedio, kada ja hoću. Čekaj, stani, stani. Prvo odpisu da radim. Kako li je ovaj posao, morate biti mnogo luzi. A ti ja evo jedan, brate, stojim tičom. Ovo je žena krila sve, mojte. Prva TV, bato moj. Volo bi neka, kad vrsta bi volo, ako neka devojka vidi ovaj snimak da mi se javi, želim da se oženi. Ja umro sve. Au, brat. Čekaj da navesti prizvu. Čekaj, bi smo ovdje vidjeli na kojeg. Znaš ono od provodađija što ima, znaš ono, makijepi ona misli. Da, brat, da. On je bio, da, naš brat Đorđe. Ovdje kaže, brate, sve mi uzmu pare, kaže. Jevo te, ali realno da... A da, on je. Koji broj? Jeste, ovo je. A koji broj? 10? 19. 19, a to je s leve strane tamo napred. Evo, brati, dobio sam Healthy Bite Synergy. Idem, znaš gde? Urgentni centar, brat. Sad ima da ih zovem čim preuzmem da izađu tamo, jer čekaš im po pola sata da dođu. Ćao, brate! Evo ga, novi doručak. U pitanju je tuna burger. Da, vidite kako izgleda tuna burger.
Hvala, ćao. Tako je, Tuna Burger je stigao, ja sam ispred poliklinike, pa sam htio da vas pitam da mi kažete da li je to dobro mesto. A, je li to ovo igralište, prođem vamo iza ili urgentan prijem pedijatrskih pacijenata ispred poliklinike? Dobro, to je pult ovaj sa leve strane, jel? Dobro, važi, rešavam, hvala. Na dobrom sam mesto, samo na putu ostavim i to. Eto sad stojim, čekam, gubim vreme, zato mrzim da vozim. Znači, urgentnim centrima, prijemima i ostalom. Zato što se dešavaju ovakve stvari. Ne da mi da ostavim na pult, kao što mi je korisnica rekla. Nego moram, lično njoj. Izvinite, molim vas, imam neprijatnosti, ne dozvoljavaju mi da vam ostavim tu na pultu, zato što traži da vi lično to preuzmete, ne znam zbog čega. Tako da sam ja ispred, sad čekat ću vas ispred, čisto da izbjegnem neprijatnosti, da li neki. Nema na čemu, daži, hvala vama. Da, izvolite. Ste vi otišli? Ne, nisam, sve vreme sam tu ispred, čekam vas. Ništa, ne znam šta ti kažem, ja sam negde iz Divigor, ne mogu sići, oni ako ne daju dole da se ostavi, onda možeš tu negde staviti na prozor ili na klub, hoće ja sići, ko bude mogla, da neće neko uzeti. E, hoćete da probam da pronađem ovoga čovjeka portira pa da ga zamolim da negde tu ispod on stavi oko njega? To ako nije problem. Uradit ću sve za vas. Da. Nije, nije problem, uradit ću sve za vas. Prijatno, želim. Sve, sve će biti rešeno, ćao. E, hvala, ćao. Ovo je bila jedna prilično teška dostava, em što se mnogo vremena izgubilo, em što je takva situacija, eto da ima i toga, čisto da vidite i da znate. Poslaću korisnici poruku da se njena porudžbina nalazi na pultu unutra kod portira. I to je to, čisto da devojka zna i da ne razmišlja o tome i da je to rešeno. Evo, poslao sam korisnici poruku, vaše porudžbine kod portira na pultu s unutrašnje strane na bezbednom, prijatan dan. Tako da, idemo dalje, ljudi. Evo, korisnica je odgovorila, hvala puno. To je to, bre. To je to, baš sam srećan što smo uspeli da kompletiramo ovako nešto na obostrano zadovoljstvo. Kako to je bilo na toj svadbi što si bio, brate, gde su bili bogi i reprezentativci i ovi tvoji juniori, brate? Dobro. Bila dobra klopa? Topčiderca, brate. Topčiderca, uf. Brutalna hrana, brate. Najbolja. Posle toga sam imao svadbu neku hajetu, brate, gde je cena relativno ista, brate, ne možeš se meriti sa topčidercem, znaš kakva klopa, brate. I ambijenti se, mislim. To, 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 to. Najbolje mi je. Šta je bilo od bendova? Bilo neki narodni bend, nešto? Peva onaj Davor Jovanović. U što mi to poznato, prvi glas Srbije, a? Evo, više kako sam se setio, da. A on se meni ne sviđa, bro. Mislim, meni se nije svidjela. Nikad ga nisam slušao, bro. Ja volim narodno, baš. A sad na ovoj sadu što sam bio sa kumom, moj kupa
njegov kum je ženio sina. On živi u Parizu, brat. 12 pevača, muzika 120.000 euro, samo muzika. Juhu! Bio, brate, pevala Slađe Allegro, Šerif Konjević, Darko Lazić, Tijena Oemova, žena od sluta. Viki Niković, sam rekao Šerif Konjević. Da, da, jesi. Evo Ani Čusić, jedan bosanac. Da, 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 onaj mali, onaj ubija, brate. Breskica. A Breskica ona ne zna da peva, tako da... Breskica za 2 sata, 17 ono. Kako ti peva ona Ani Čusić? Brutalno, mali ubija. Ubija, znaš kako mi se sviđa, zato što je istreniran je, brate, znaš. Ima tu, ima pevačku kondiciju, skida stvari ja, onako kako treba. Dobri, brate, sad smo, potali smo se pre godinu dana i da, danas se čujemo, sad smo, brate, bili na toj proslavi. Dobar je dečko, brate, baš dobro. Ekstra molat, brate. Da, da, dobar dečko, da. Fenomenalna. Pa to se vidi odmah, brate. Osoba i fenomenalni pevač, brate, možda trenutno možda i najbolji pevač. Ćao se. Recite nam, da li vi imate možda ovu 0.75 knjaz veliku, ne? Onda dve male kisele, hoćeš to? Škafu neko nešto? Neću. Pa može i ne mora, sve jedno mi. Biće hladno svakako. Da. Ja ću da platim odmah. Samo da. Pa nije ni potrebno. Ne, ne, keš, nije potrebno. Samo reći koliko treba. A 400 u redu. Hvala puno. Hvala vama najlepše. Bogu, hvala brat. Znaš šta sam taj da te pitam, evo? Kakav je osjećaj biti evropski juniorski šampion u košarci, brate? Kakav je osjećaj, brate, možda mi opišeš to, evo te. Kako si se osjećao kad si popeo gore, brate, ono završeci, ono tipa zadnjih 10 sekundi, kraj utakmice, ti kapiraš, brate, jebote, mi smo šampioni Evrope. A pazi, godina pre toga, sa generacijom godina na stari, osvojili smo bronzu. Znači imamo i bronzu i zlato. Znači, prijede 2014. je bilo u Kritu, a 2015. u Italiju, u Manjan, se zove mesto. Da, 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 znam. Ne, moja ta generacija 95 je bukvalno možda najbolja generacija za njih 20 godina. Jokara. Mi smo toliko bili dominanti da smo mi na to januarsko prvenstvo sve dobijali minimum 15 razlike. Znači, nijedna utakmica nije bilo ono egal kao da sad bude na loptu 2. Bukvalno u finalu protiv Španije, ono 15 razlike. Jer nije bilo ono kao sad, da je gusto nešto. Ko je u tom sastavu bio? Sećaš Rustera? Pa bile je... Bilo nas ja, bio je Rebić, bio je Tejić, Vapić, Davidovac, Zagorac, Gudurić, bio je Bursać, on je davno iz Novog Sada, bio je Rakićević, samo je fali Jokić. Samo Jokić fali. Jokara falio, da, samo. Od te 95. generacije. On je te godine otišao iz Megije u... U NBA. To leto nije mogo da se dozove, ali svakako, ono, bukvalno, smo posvajali sve, od pionira do mlade reprezentacije, bukvalno sve. Toliko pa osjećaj, da... brate. Pa pazi, u tom... Penješ se, brate, na binu, uzimu zlato, kreće ludnica. U tom trenutku ne gledaš kao sada, znaš, ono, možda si mlad, znaš, nisi još uvijek ni zreo, nisi mi svesni tih stvari šta si uradio. Pa onda, u tom trenutku ti nije bilo nešto, ono, wow, znaš. A sad kad pogledaš, brate, to uopšte nije bio mali rezultat, ono, kad prođe, ono, 5-6-7 godina. Ali svakako nevjerovatno, mislim. Španija je dobila pušimo finalu, a? Pa da, pazi, ta generacija njihova isto bila jako dobra, ova, braća Hernan Gomez, možda se čuo. Da, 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 znam, pa pratim, znam dosta da, stvari, da. Da, braća Hernan Gomez, bio ovaj Abalde. Da. Iz Reala. Real Madrid, da. Bio onaj Diop, onaj iz Baskonije, onaj crnac. Uje, uje, da, da, da. I pa lik ima raspon ruku 2-4-2. Juju, juju. Kad poda, ruke su mi ispod pola. I tu je još neki igrač koji sad igra po Španiji, ovaj, ACB ligu, tako da ono. Litvanija su bila ta dobra, ovaj Sabonis igra. Da, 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 da. Sabonis. Sve velika imena, sve brutalni da, igrači, brate. Uglavnom svi ovaj, sad igraju po ozbiljnim klubovima u kojim bije su uglavnom, tako da ono. Bilo zanimljivo, stvarno. Jedno lepo iskustvo, ono. U životu koji ti ostaje za cel život. To, to, to. Jedna era koja živi za uvek, brate. Ta sećanja. Pa da, ono, znaš, uglavnom, svi ti sportisti koji zavljaš, redko koji ono ostane da trenira, da svi se zapuste, ono, da li mi je više preko glave i treninga i svega, i iskrene, hoće malo da se opuste.
Što, brate, pa meni je to, meni je to brutalno, ja da, da imamo uslove i znaš, da, ja bi ceo život tako, brate. Da li rekreativno, da li amaterski, da li profesionalno, ja bi ceo život tako, brate. I ono, radio bi, brate, na, da ostavim isto ovima koji dolaze, znaš. I onaj Kosta Perović, uglavnom su svi temo da se bave poljoprivredom, brate. Uzgaju maline... Kosta Perović, Partizan, da, Mačvan isto. Znači, svi su tako... Znači, Era Duško Vujočević je igrao centra kole. Da, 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 ludnica, sećam se toga, brate. 6, 7, 7. Bravo, prijetno. Dođe. 4 vrste sira, pizza, ovog jutra dostavljena, imamo još sat vremena do završetka ovog doručka. Ima dosta stvari koje ste mogli da vidite i dosta stvari koje ste mogli da čujete, eto. Za one koji ne znaju, dečko sa kojim sam razgovarao je naš evropski juniorski šampion u košarci, Đorđe Kaplanović, naš dragi kolega. Baš normalan momak i jako mi je drago što imam tu čast i priliku da razgovaram s njim i popim piće. Male stvari čine nas srećnim. Kako koga? I da vidimo kako će da ispadne ovaj poslednji sat. Stealth bombera, bro. Motor od 12 kW ili 12.000 W. Ovo je kakav pizdarija. Svaki video, stealth bomber, moj bato. Ozbiljna igračka. Ozbiljna igračka, samo što treba jedan, umjesto ovog, treba ti onaj kancelarijski. I onda si direktor, brate. Cijela priča se završava. Imao sam priliku da vozim ovo, ju što je bolest. Pogledaj ti ovo, brate. Boleština, ovo je bar. Boleština, vidi ovo. Vidi ovo. Druže moj. Pa druže moj. Pa ovo ja šta je. Evo, kod kolege za doručak, 3 puta Berry Blue, 1 acai smoothie, sa običnim mlekom, ne sa biljnim, i 2 kapućina XXL kuba zrno. Šta si vozio pre ove? Šta je bilo za doručak pre ove? Leo Index pileće belo 180 grama. E, inače, dobio sam za doručak svinjski giros veliki i Coca-Colu. Šta se ovo sa bakšišom dešava, kakva ludnica?
Poštovane dame i poštovana gospodo, evo ga sam finiš ovog petka i vreme doručka je upravo završeno. Kompletirana je i osma dostava ovog jutra, a u ovom videu imali ste prilike da vidite šta to doručko je petkom Novi Sad. Hvala vam na gledanju.